Mrzim da uspremam sobu. Balon. Imam dobru ideju za prank. Sam, hajde da sipamo vodu sa farbom u balon. Da, super. Drži balon, a ja ću ga napuniti. Tako je. Odlično, sada bacamo. Šta bilo, Dani? Hajde u njih. Hajde. Odlična ideja. Šta ste uradili? Upropastili ste naš zid. Sada vaš deo soba izgleda još gore. Odličan posao, Sam. Usput, hajde da stavimo nalepnice na zid. Da, ja sam hteo da uradim to. Obožavam sve vezano sa svemirom. O da, to izgleda super. Devojke to nikad neće razumeti. Svaka nam čast. Da, ispalo je super. Mi imamo najbolje ideje. Ajoj, to je baš bez veze. Miley, došla mi ideja. Hajde da ukrasimo naše zidove rasvetom. Vidi, sa srcem, O, Tiffany, i ja sam donela takvu rasvetu. Slažem se, to će izgledati super. Napravit ćemo sobu za prave princeze. Kako super. A šta još uraditi? Već sam poručila sliku za nas. O, već je stigla. Hvala puno. Što je za nas? Okačit ćemo je ovdje. Gledajte, dečaci. Sam, oni imaju neku sliku. Moramo i mi smisliti nešto. Sve je pod kontrolom. Već sam naručio sliku sa Iron Manom. To je bolje od svake lutke. Što to rade? Zapalit ćemo selfie, odlično. Svi moraju vidjeti našu lepu sliku. Šta, je li i ti vidiš Sema? Šta radiš ovdje? Spalja se? To je trebao biti prank. Treba nam ograda, hitno. Uspelo je? Sada sigurno neće ući na našu teritoriju. Pustila sam struju po žici. Jedan korak i gotovi su. Šta, više niste tako hrabri? Mislite da će nas to zaustaviti? Sad ću skloniti to. Udara me struja. Deni, spasi me. To je bilo moćno. Užas. Osvetit ćemo vam se. O, Tiffany, razumela sam. Treba spojiti ovo? Ok, bit će urađeno. Jel' tako? Da, skoro smo napravili šator. O, Sam, je li vidiš to? Oni prave šator. Znači, kod nas mora biti još bolje. Uništit ću im sve. Ukrašću jedan detalj. Da vidimo kako ćete bez njega završiti. I bez uputstva. Deni, najbolji smo. Miley, ne obraćaj pažnju na njih. Uspećemo. Hajde da okačimo zavesu na naš šator. O, tako su lepe. Da, ispalo je baš slatko. Jedva čekam da sednem unutra. I mi imamo svoj šator. On je čak i bolji od vašeg. To je pravi svemirski brod. Ovo je prozor. A još ćemo ukrasiti ulaz. Eto, pogledajte šta smo smislili. Zar to nije genijalno? Nije. A šta još da dodamo u sobu? O, smislila sam. Treba će nam tepih. Opa, stigla je naša porudžbina. Hajde da vidimo šta je unutra. O, to je roze mekani tepih. Stavit ćemo ga na pod. O, i meni je došla ideja. Treba će nam ova pucketava folija i mekani meda. Za početak ću pocepati medu. Izvini, mali. Tiffany, šta to radiš? Ne brini, sve je pod kontrolom. Ovo punjenje ću staviti na foliju, tako je. Eto, napravila sam jastuk u obliku oblaka. A šta si ti smislila? Treba će mi par dugačkih balona. Spojit ih zajedno. A zatim uzimam pumpu. Odlično! Pogledaj! Pumpam, pumpam, pumpam! Čak sam se umorila. Ali sad imamo mnogo lepu dugu. Hajde da je stavimo unutra. Ovako. O, Miley, to si super smislila. Svaka čast. Što je sve? Imam KitKat. Ukrasit ću kutiju omotima. Da će biti naš stočić. A ja imam magazin. Hajde zajedno da čitamo. Misle da su bolje od nas.
Ali to nije tako. O, ideja. Hajde da stavimo čebe unutra. I mekani jastup. Da, stočić nam također treba. Odlično, uzet ćemo Lego kocke. Sam, hajde da napravimo uređaj da pratimo vanzemaljce. A? Da, super ideja. Aha, spojit ćemo sve detalje. Tako je. Vidi, ispalo je baš dobro. Da, Deni, hoćeš da staviš VR naočare i da se osjetiš u svemiru? Naravno, pitaš me. O, da, brate. Hajde zajedno da se igramo. O, što devojke rade? Oho, vaša soba izgleda baš lepo. Odlično ste se potrudili. Dečaci igraju igrice. To izgleda baš smor. Da, hajde! O, hoćeš kokice? Naravno, pitaš me. Ukusno, hvala. Ja, hoću ja, ali ruke su mi zauzete. Sipat ću ih u usta. Miley, baš ti lepo stoji roza boje? Baš si lepa. O, shvatila sam šta ti nedostaje. Naočare. O, tačno. Hvala, Tiffany. Da, sad izgledam na 100%. A šta to tako miriše? Baš lep miris. Pa to su kokice. Da, mirišu baš lepo. I meni se jedu kokice. Miley, hajde da ih uzmemo. Da, sigurno neće ni primetiti. Daću im saksi umjesto kokica. Sigurno će se obradovati. Što je to? Daniel, gdje su kokice? Devojke su ih ukrali. To nije fair. Zaustavite to. Upozoravali smo vas. Sad su kokice naše. Kako ukusno. Dani, odlazimo od... Jadna lutka, a lezi u kadu? Odakle da počnem? Tačno! Sad ću da operem moju lutku. Koristit ću električnu četkicu za zube. Očistit ću lice od prljavštine. Wow! Moja lutka sija. Brat, a šta si ti smislila? Jo, što tu radiš? Ja hoću da operem lutku. Uzet ću malo pužave sluzi. Ona sklanja sve bore i hidrira kožu. Dakle, stavit ću puža direktno na lutku. Tako je. Malo ću sad čekati, a onda skloniti. Gotovo. Lutka sija od čistoće. Ali mi smo samo očistile njihove lica, a telo im je i dalje prljavo. Došla mi ideja. Uzet ću penu. Miriše prelepo i stisnut ću što više na lutku. A sad ću uzeti rukavicu za pranje i dobro očistiti lutku od sve prljavštine. Gotovo! Ona je postala još lepša. Šta je? Ja imam ideju. Gledaj. Očistit ću svoju lutku s pomoć ogromne količine mehurića od sapunice. Moja lutka će plivati u mehurićima. Gotovo. Hajde da pogledamo. Wow. I ona je sada potpuno čista. Cool. Da! Treba nešto uraditi s kosom. Tačno! Napravit ću svoje lutke roze pramenove, kao moje. Nacrtat ću ih roze flomasterom. Gotovo! Jo, šta to leti? Ne obraćaj pažnju. Pravim cool frizuru svoje lutke. Obrijat ću svu kosu. Ona treba da bude potpuno ćelava. Gotovo. Ne brini, Barbie. Napravit ću joj mnogo bolju frizuru. Dakle, preliću glavu lepkom. Tako je. A zatim zalepiti lepu ljubičastu pređu. Eto, sada moja lutka izgleda veoma moderno. Oho, a šta ja da dodam u frizuru svoje lutke? Ideja. Napravit ću joj lepe pletenice. Samo trenutak, sačekajte malo. Eto, sve
gotovo! Ispalo je super! Jel da? O, čekaj, ja sam nešto smislila. Uzet ću moju narukvicu i iseći je. Ništa mi nije žao za moju lutku. Dodat ću u frizuru moje lutke lepe perle. Tako je. Wow, super! O, a ja znam čime da upotpunim frizuru svoje lutke. Imam lepe menđuše. Stavit ću jednu na njenu glavu. Eto, sada njena frizura sija. Gotovo! Napišite u komentarima kako vam se sviđa preposle. A braci i ja smo se jako trudile. Baci kocku. Da, imati takav rep je sramota. To treba ispraviti. Dakle, ko izabrati? Nemam pojma. Treba razmisliti. O, da li ovo svlačionica? Odlično. Upravo ono što mi treba. Stavit ću unutra moju lutku. Tako je. A sad ću isprobati različite repove. Kako ti se sviđa ovaj? Ni baš. A možda crveni? Ne, ni on, ni nešto. Idemo dalje. Sljedeći. Šareni rep. Katastrofa. Svi ti repovi su užasni. Napravit ću sama rep. Tako će biti najbolje. Uzet ću pištolj sa lepkom. Sad ću sama napraviti lep rep uz pomoć lepka. Kada se lepak stvrne, ispašće veoma lepo. To će biti osnova. A već je spremna. A sad ću napraviti peraje. Trebaju mi 2 polovine. Odlično. Preostaje samo da ih spojim. Tako je. Dakle, Barbie, pogledaj kakav divan rep sam napravila za svoju lutku. A šta ti imaš, jeli? Ni kod mene neće biti ništa gore. Sad ću ti pokazati. U mojoj torbici sam našla lepu roze maramu. Sad ću nacrtati šemu. Tako je. A zatim ću iseći sve potrebne komade. Tako je. Ostalo je da ih zalepim zajedno. To nije teško, a brzo ću to uraditi. Aha, polako. Još par dodira. I to je to. Dodat ću peraje. A sad je vreme da obučemo lutku u njen novi rep. Previše jednostavno, ne sviđa mi se. Znam šta da radim. Uzet ću lepak i stisnut ću što više učiniju. Tako je. A zatim ću dodati gomilu roze šljokica i promešati sve. Aha. A sad ću istisnuti kapljice i kašikom sve razmazati. Još 3. Odlično. Kada se osuše, mogu zalepiti dekor na rep. Gledajte, ovo podsjeća na krljušti. Lepota. Još šta to tako jako sija. Trebaju mi naočare. Jao, brat, jesi to ovdje napravila žurku? A disko kugle previše svetla. Hajde, skloni odmah. Dobro, kako kažeš. A meni se sviđaju ovi kvadratići. Dodat ću ih na rep moje lutke. O, da. Sada rep tako lepo sija. Nevjerovatno. Šta kažeš, Barbie, jeli? Pa dobro, to nije loše. Smislila sam i ja nešto. Sad ću razbiti moje naočare. A ove prelepe staklene komade ću zalepiti na rep moje lutke. Da, odlično. I dodat ću malo na gornji deo. Odlično. Ocenite preposle u komentarima. Jako smo se trudile da napravimo najlepše lutke. One svakog minuta izgledaju sve bolje i bolje. Najlepše sirene. Aha. Ova kućica je tako malena. Moja lutka ne može da živi ovdje. Tačno. Imam akvarijum. Dakle, ulazi unutra.
Jao, čak je on mali za moju lutku. O, Barbie, našla si ogroman akvarijum. Baš ti hvala. Odmah ću ga ukrasiti. Zalepit ću morske zvezde s polja. Tako je. Super! A ja ću za svoju Barbie zalepiti morske školjke. Roze, naravno. Wow, kako divno. A šta imam u sanduku? Moram da vidim. O, neverovatno. Lep roze pesak sa neverovatnog roze ostrva. Sipat ću ga na dno. Ovako. Divno. Ispalo je super. Treba sve rasporediti. A ja imam ljubičasti pesak. Sad ću ga sipati na dno svog akvarijuma. Da, treba sipati što više. A zatim ravnomerno rasporediti. Gotovo. O, tako sam umorna. Je li moja lutka umorna? O, da. Ona zeva. Smislila sam. A moram ti napraviti krevet. Koristit ću školjke. Tako je, možeš da legneš. Jel ti se sviđa? O, gledajte, odmah je zaspala. Laku noć. I ja ću imati krevet. Našla sam tako lep kauč. Eto. A pored njega ću rasporediti ukrase. O, moje lutki treba osvežiti šminku. Namazat ću usne, odlično. Tačno, treba ti tvoj kozmetički stočić. Ovdje ćeš moći da se šminkaš. O, super. A šta želi moja lutka? O, super ideja. Moja sirena mi je šapnula da je ona želi štočić za šminkanje. Super, sad ću ti ga staviti. Pogledaj brže. O, sve joj se sviđa. A Barbie, uspele smo.